Kad drugo dete krene u glumački posao, šta roditelji kažu, kao ono, iznenađeni ili šta već? Pa i jesu, iznenađeni su, posebno što sam ja potpuno u jednom trenutku krenuo u drugom pravcu što se tiče mojih životnih planova, jer sam trebao potpuno nešto drugo da radim, bavio sam se 8 godina košarkom i trebao sam da studiram u Americi, da tamo završam školu, onda sam dobio mononukleozu i potpuno sam skrenuo u nekom drugom pravcu i upisao fakultet. Tako da im je to čudno malo, nisu ni oni očekivali baš, s obzirom da je teško upisati, mnogo se ljudi prijavi, a primi se mnogo malo studenata na fakultet, tako da nisu baš očekivali da ću uspeti baš i ja odmah. Dobro, ja mislim da je beogradska scena i naša srpska kinematografija imala sreće da je ovaj, da je upisao glumu. Vojna akademija, RIS, se desilo to, napravila se totalna pomama danas. Pa to je, što se tiče Vojne akademije, ta velika tajna koju niko od nas nije ni želeo, ni smeo i nije bilo dobro da se otkriva. Svi smo pričali o tim nekim potpunim promenama, novim događanjima i novom scenariju i potpuno jedan drugi tok koji je to što je po scenariju i što je RIS poginuo i mislim da je onako publika ostala u šoku da se to desilo. Se retko to dešava da glavni glumac završi, da je, i mislim da je onako, ja pratim Vojnu akademiju i stvarno mi je zanimljivo i nešto novo i mislim da je dobra ova treća sezona, uzbudljiva.